Jedan detalj iz automobila nikom nije mogao da promakne. Reality igrači, bivši emotivni partneri Ivan Marinković i Miljana Kulić, zakopali su ratne sekire zbog njihovog sina Željka Kulića, kog su dobili pre 6 godina. Marinković je pre par dana otišao u Niš kako bi proveo vreme sa naslednikom, od koga se sada ne odvaja. Pored toga, ono što je svima primetno jeste to da bivši partneri provode mnogo vremena zajedno, a u prilog tome govore i Miljanine objave na Instagramu. Kulićeva je podelila snimak na kome se vidi da se ona tip-top sređena vozi u kolima sa Marinkovićem. Njihov razgovor na pomenutom videu je sve nasmeo zbog Ivanove reakcije. Koje je ovo deo grada, pitao je radoznalo Ivan. Centar Niša, rekao je kratko Miljana. Ovo, pitao je Marinković, vidno iznenađen što se videlo i po njegovoj faci. To odbrusila je ona. Nakon tog usledilo je još jedna njihova zajednička fotografija. Ovog puta oni su sedeli u kafiću, ali bez malog Željka, što je sve iznenadilo. Da li će doći do Miljaninog i Ivanovog pomirenja ili se njih dvoje druže samo prijateljski, ostaje nam da ispratimo u narednim danima.